U ovom videu ćemo vam pokazati kako da zamenite grafičku karticu na vašem računaru. Sve što vam je potrebno je šrafciger, grafička kartica koju želite da ubacite u vaš računar i računar koji ćete staviti na sto ili neko mesto gde će vam biti lako za rad. Za početak potrebno je da odvijemo ovaj šraf gore i ovaj jedan dole. Otvaramo stranicu. Sledeće što je potrebno da odvijemo je ovaj šraf ovde koji drži grafičku karticu. E sada ovde postoji jedna zakačka koju vi nećete moći da vidite, ali kada skinem grafičku vidjet ćete. Suština je da tu zakačku prstom kada uhvatite povučete na dole kako bi se ovo otkačilo. E sada je potrebno da pazite na kablove i ostale zakačke kako biste izvadili vašu karticu. Kao što možete da vidite, ovi konektori i ovo ovde potrebno je da izađe napolje, ali morate to pažljivo zato što sa druge strane su kablovi, znači jako pažljivo da to odradite. I evo je, grafička je napokon izvađena iz računara. E sada, ovo ovde je ta misteriozna zakačka. Kad grafička kartica legne u ovaj slot, potrebno je da ovu zakačku cimnete na dole kako bi ovaj zubić mali ovde oslobodio karticu, jer kad vi ovo cimnete, zubić se spusti i kartica lako izlazi. Na nekim drugim modelima matričnih ploča ta zakačka može da bude u ovakvom položaju pa je cimnete, znači ona se ovako otkačenje ili se pritisne kako bi se otkačila. A sada ćemo pristupiti vraćanju grafičke kartice u računar. Kao što rekao smo, potrebno je da proverite pre toga gde koji kabel ide, gde se šta nalazi, da biste to mogli da stavite. Kao što vidite ovde kod mene malo ovi kablovi smetaju. Pre nego što počnete karticu da gurate, obratite pažnju da ovi slotovi ovakvi moraju da prođu tačno na ove praznine ovde. Znači to morate da nišanite. Ok, e sada prednji deo ove kable ću ja malo da savijem jer oni ovde smetaju. I evo ga, kada je zadnji deo ušao, prednji deo ušao, sad samo nišanimo tačno u slot gde treba i lagano. Kad ubacite grafičku karticu, nikako nemojte zaboraviti da zašrafite zadnji deo nje za samo kućište, jer ove veće gamerske teže grafičke kartice mogu da polome slot. Ja ću sada pristupiti zavijanju. Na kraju proverite još jednom da li su svi kablovi na svom mestu, da nešto negde nije zaglavljeno, da negde nešto ne udara. A sada sa donje strane proverite još jednom, bitno je da kablovi ne udaraju u ventilatore kako se ne bi zablokirali ventilatori. Ovi kablovi su kruti, tako da za njih nemojte mnogo da brinete, samo ih savite na stranu na koju želite. Ali je potrebno da obratite pažnju na ove, tako da ove možete vezati kao što sam ja tu radio vezicom, da ih onda vežete negde za deo kućišta da ne smetaju, bitno je da ne upadnu u same ventilatore. Želim također da napomenem da kod nekih jačih gamerskih grafičkih kartica, mada može se naći kod nekih koje su malo slabije, postoji ovde jedan konektor koji služi za kačenje napajanja na samoj grafičkoj kartici. Zato što grafička kartica vuče više struje i matična ploča ne može da joj isporuči dovoljno struje, znači koristi se taj konektor. Ukoliko to zaboravite da zakačite, može se desiti da prilikom startovanja igrica ili nekih zahtevnih grafičkih operacija da kompjuter blokira, znači da grafička nema dovoljno struje, tako da poželjno je da tu uvek obratite pažnju da li posjedujete taj konektor i da na njega zakačite odgovarajući kabel. To je uglavnom kabel koji ide iz napajanja, ali svakako proverite u uputstvu grafičke kartice i napajanja da biste tačno videli koji je kabel u pitanju. E sada, kartica je, kao što možemo da vidimo, u kućištu. Preostanem da zatvorimo stranicu. Operativni sistem ne morate ponovo instalirati, dovoljno je samo da instalirate driver za tu novu grafičku karticu. Za samu instalaciju drivera grafičke kartice potrebno je da znate tačan model vaše grafičke. Zatim na Google, ukoliko je AMD-ova kartica, ukucajte AMD driver i otvorite ovaj sajt. Scrollujemo malo niže, ovde selektujemo grafičku karticu ili ovu, ukoliko imamo neke druge profesionalne, onda selektujemo njih. I onda ovde biramo seriju, zatim nam se otvaraju tačni modeli, recimo kliknemo ovde i idemo submit. Sada nam se ovde otvara lista operativnih sistema, u zavisnosti koji operativni sistem vi imate, tu kliknite, a zatim imate ovde download. Kliknemo tu, snimimo fajl
i nakon toga je potrebno samo da to instaliramo. Ukoliko imate NVIDIA-inu karticu, ukucajte na Google NVIDIA driver, otvorite njihov sajt, zatim ovde selektujte seriju kartice, recimo GeForce, uglavnom su GeForce, ali može da bude neka druga. Zatim ovde odaberite tačnu seriju, recimo seriju 10, ali pogledajte, ukoliko imate laptop, onda selektujte notebooks, ukoliko imate desktop računar, onda selektujte ovo obično, onda selektujte model kartice koji vi imate, zatim ovde odaberite koji operativni sistem imate, i zatim ovde dole kliknite search. Nakon toga otvara vam se posljednja verzija drivera, kliknete na download, snimite fail i naravno instalirate taj fail koji ste skinuli. I to bi bilo to u ovom videu. Ukoliko vam se video svidio, lajkujte ga i ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal kako biste pratili još puno zanimljivih stvari iz sveta računara.